srećan vam jubilej. Izuzetno mi je drago, Vero, ključi kameru snimaj slobodno. Bila mi je velika želja da na ovaj dan konačno svi okupimo. I pozvao sam i ljude koji su u proteklih 5 godina dali aktivan doprinos radu ovog udruženja koji je evo pre neki dan zvanično napunio 5 godina. Ali mi svi znamo da je 10. januara sazvana jedna mala grupa ljudi od 8 ljudi zajedno sa mnom u kafiću Porto u Subotici, gde sam ja hteo da im predstavim jednu moju viziju kako treba da se napravi udruženje i samim tim udruženje praktički već zaživelo. 14. smo dobili rješenja, 18. smo imali prvu promociju, tako da su to neki datumi koji osciliraju u ovoj našoj priči. Iz tih razloga sam ja danas hteo da vas pozovem i drago mi da ste bukvalno svi došli koji su pozvani, svi koji ste bili pre 5 godina deo osnivačke priče ovog udruženja, znači što smo zvali ove veće mudraca, veće staraca. Da, Mane, Pera i Aca, kao članovi tada nadzornog odbora. I Goran, Bilja naravno nije tu, ali smo se malo prečuli. Evo da nek nam bude sa srećom. Ajde, narednih 5 godina! Ajde! Bravo! Dobro, dosta sam. Evo, razilazimo se polako. Da, možda je ovo moja poslednja godišnja skupština, odnosno poslednja godišnica na mestu predsednika. Ja bih volao da neko to mene zameni, ali ne znam da li će se to desiti. Ove godine je mog jubileja i živim samo zbog toga ove godine. Aj, živim.